Završio trening? Pa jesu. Jedan budinu, pola sata, tu sam. Malo se razgibavam. Znači, nema potrebe da te pitam imaš li kondicije da radiš danas. Mora polako, da se polako, pa će biti u redu. U ovo obično rade žene, ali kod nas u firmi rade i muškarci. Još jedan zatak nam je ostao. Ženski ili ovaj pravi? Ne. Vi ću mi na doktora. Vi ste kao viduškar danas. Objasnit će ti gdje treba da izbaciš pelet i to je to. Pelet? Pelet. Znači, po dva ti nosiš, jel? Stavim još jedan. Kako je bilo zagrijavanje, momci? Bilo. Kad ćete me zvati sljedeći put?